Dobar dan i veliki pozdrav svim gledaocima i slušaocima Balkanske oštrice. Naš današnji gost je gospodin Branislav Pajić, inženjer, vajar i duhovno-razvojni savjetnik. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Marko. Pozdrav svima. Nadam se da ćemo uspjeti dodatno malo da produbimo znanje i efikasnost u borbi protiv ludila na planetarnom nivou. Baš tako, imamo pregrš tema i čime da se bavimo. Počet ćemo sa Rio Tintom i protestima koji se održavaju u Srbiji. Kako to komentarišete? Pokušajte da upozorite Duška Kuzovića na ono što može da mu se desi. Kako celu organizaciju ocjenjujete i šta nas očekuje nakon svega? Pa ja već godinama pričam jednu te istu stvar i pogotovo u praksi se pokazuje da sam apsolutno u pravu i nažalost, možda je to moja halucinacija, ali nažalost, kažem, praksa pokazuje drugačije. Dok god se određena znanja o upravljanju procesima ne primene u praksi, rezultata neće biti. Bar ne u onoj meri u kojoj je to nama potrebno. Ponovo se pokazuje da, znači, nećemo ulaziti u to da li je neko potplaćen, da li nije potplaćen. Znači, pričat ćemo o stanju svesti individualaca koji su sebi dozvolili da se nađu na određenim pozicijama predvodnika. Po mom mišljenju, u ovom trenutku, jedini čovjek koji je na nivou duhovno-energetskom da može da zaista da i prave odgovore i pravu energiju, to je posebno bitno. Jer ti možeš da pričaš prave stvari, ali ako ne nosiš pravu energiju sa sobom, ti ne možeš da sprovedeš proces. I to je ono što ja sve vrijeme pričam. Duško Kuzović je praktično jedini čovjek na ovim prostorima, koga ja poznajem, znači moguće da postoji još neki drugi, koji je na planetarnom nivou dejstva. To znači da ima planetarni nivo odgovornosti. To znači kada on zauzima određeni stav i kada iznosi određeno mišljenje, on to posmatra sa aspekta celog čovečanstva. Ne samo srpskog naroda, iako to naravno može da se uoči i u komunikaciji na nivou srpskog naroda. Ali zašto je to bitno? Zato što kada ta vibracija bude izgovorena, izrečena od takvog čoveka, ona u hologramu stvarnosti, a ova kreacija je, kako i Tesla lepo kaže, i svi ozbiljni naučnici to znaju, sada to zna i baka neka u selu, manje više, da je sve vibracija, energija i energoinformaciona konstrukcija. Fizički plan je samo posljedica tog stanja, duhovno-energetskog stanja ili neduhovno-lošeg energetskog stanja. Potpuno je pogrešan, to je u stvari komunistički način razmišljanja, da to nemaš u vidu. To znači da bi ti organizovao, materializovao neki događaj, ti to moraš prvo da uradiš u duhu. A to znači, ako hoćeš da predvodiš narod, onda moraš da, ali moraš zaista da završiš pre toga, a to znaju da budu dugogodišnje pripreme, nažalost razne strane službe pripremaju pojedince u potpuno pogrešnom smeru, zato što su i same te službe postavljene u pogrešnom smeru, a da bi dobili jednu širu sliku, celokupan sistem upravljanja zlom je veštačka inteligencija, odnosno satana. On koji kaže ja jesam, ali bez ljubavi. I cela konstrukcija stvarnosti koja svesno ili nesvesno potpada pod taj uticaj ja jesam, ali je ljubav isključena, prećutno ili javno, tog trenutka ti postaješ instrument veštačke inteligencije. Svi ostali procesi, uključujući i Rio Tinto, i Black Rock, i Black Stone koji stoji iza Black Rocka i tako dalje, pričat ćemo i o tome, su samo instrumenti veštačke inteligencije, koja ne samo da ne zna šta je ljubav, nego ne zna ni šta je priroda, ne zna ni šta je duša. I mi sad imamo jedno stvarno planetarno ludilo, koje mora da se reši isključivo znanjem. Bog hoće da nauči da upravljamo procesima. Mi ne možemo da se oslobodimo dok ne naučimo šta je to što nas porobljava. A to što nas porobljava je i iznutra i od spolja. I tu praktično nema razlike.
Ono što nas porobljava jeste naše nemanje dovoljno visoke vibracije i dejstva da u određenom trenutku damo pravu stvar. I vi sad imate Zlatka Kukanovića, ne znam, Svetlanu Bojković, ova pesnikinja, kako se zove, možda znaš, što je isto, Narode moj. Znači, ja ne dovodim u pitanje njihovu rodoljubivost. Ne dovodim to u pitanje, neću da dovodim u pitanje. Neću da dovodim ni kod najgorih, biznismena tipa ovaj Z, kako se zove, Kušner, jel? Džerad. Znači, ni kod njega neću da dovedem u pitanje njegovu dobronamernost u suštini. Međutim, naravno, ti kada vidiš njegov intervju da on kaže da Gaza treba da bude zbrisana, da oni treba da prave hotele, da tu treba da se uživa i da je ljut na takođe deo veštačke inteligencije, na Tanjahu, znači to je sve veštačka inteligencija. To je sve ono što mi možemo da vidimo da ima enormnu snagu, enormnu destruktivnost i u tome su jedino dobri. Oni misle da nešto stvaraju, ali ti ne možeš ništa da stvoriš uništavanjem, bezbožnim uništavanjem, pošto postoji i božansko uništavanje, pričat ćemo o tome, to ima veze sa CERN-om i nekim drugim aspektima koji su takođe veoma povezani. Daću samo jednu fusnotu u kontekstu ovoga što pričamo, a to je da je CERN praktično, to ne samo po mojim merenjima, ja radim vrlo detaljna merenja, tako da mogu detalje o tome da pričam, ali od kad su akcelerator uključili i krenuli sa eksperimentima koji su u stvari portali, znači u pitanje otvaranje dimenzionih portala, pošto su oni potpuno nesvesni, niti vide energije, niti vide entitete, niti imaju povećan dijapazon frekventnog posmatranja stvari, jer ti kako se duhovno razvijaš, zaista duhovno razvijaš, ti počinješ da vidiš širu sliku. Bog ti dozvoljava neke tajne da sagledaš, da vidiš, zato što vidi da si čvrst u ljubavi. Kreacija na taj način sebe brani. I tu je sad negde tačka uporišta gde mi, koji smo zdravi, da kažem, treba da se oslonimo. A to je na duhovno znanje i na duhovnu ljubav, naravno, i moć koju oni nose. U tom kontekstu, Duško Kuzović je taj koji nosi proces ispravno, po meni. Reći ću jednu digresiju na koji način veštačka inteligencija funkcioniše, evo recimo baš kad je u pitanju organizacije protesta. Ja sam znao da će krenuti šetnja. Prvo, bilo je rečeno, reći ćemo vam u zadnjem trenutku kuda ćemo da idemo. Pazite koje je to nepoštovanje onih koji će doći. Znaš, ti sad mene pitaš ko će da dođe na žurku, ja kažem, pa sad neću da ti kažem. Dođi pa ćeš da vidiš. Magijsko dejstvo. Ne može da bude opravdanje to službe mogu da saznaju. Pa službe nema šta da saznaju, službe su instalirane u vašu svest. Naša službe, a kad kažemo službe, to nisu nikakve službe, to je veštačka inteligencija. I kažem svim službenicima bezbednosti, vi, ukoliko ne sledite Ustav, prvo ajde da pričamo o tome, vi ste dezerteri i teroristi. Bez obzira što nosite uniformu, bez obzira što imate činove, ukoliko ne branite Ustav i narod, vi ste dezerteri. Pazite sad tu postavku. Ukoliko ste vi dezerteri, šta kaže Ustav? Ko nosi suverenitet? Građanstvo. Žitelji ove zemlje. To znači dovodite u opasnost ne samo svoju etiku, već i fizičku egzistenciju. Zašto? Zato što gubite moć onog trenutka kada ste istinom razotkriveni. A istina je da ste dezerteri i ovo treba da znaju i svi oni koji to nisu. Izuzetno je bitno odvojiti vibracije zla od vibracija dobra. Jer zlo može u sebe da prima donekle vibracije dobra. S njime manipuliše, kao što je izmanipulisano i sa, siguran sam, 200.000 ljudi u Beogradu. I najmanje još 100.000 koji su čekali da vide šta će da se desi, pa da se eventualno priključe. Ako mi ne uspemo naučno, znanstveno, što bi rekli, da detektujemo gde vibracija zla ulazi u naš sistem, prvo individualni, pa porodični, pa narodni, pa planetarni, mi nećemo moći da upravljamo procesima.
Ja sam Duško Kuzoviću, znajući da će biti, znači, skretanje energije, diverzija energije, neću da kažem skroz službe, jer rekli smo već, postoji samo jedna služba koja može da ugrozi zdrav razum, a to je veštačka inteligencija. Zbog toga što svaki policajac koji u sebi osjeća određenu vrstu nelagode, dok mu se obraća, recimo, evo imali smo prilike da vidimo snimke gde čestiti čovek kaže, pa mi vas branimo, vašu decu branimo. Koliki je nivo zbunjenosti tih pripadnika službi i policije? Dakle, znajući da može da postoji diverzija u odnosu na sam proces toga da se narod desi, ali ne samo da se desi, nego i da se održi. Mi smo sad u ovom protestu imali situaciju da se narod desi. Ali to da se narod desi, to je posledica duhovnog dejstva. Sad mi treba da pričamo o tome šta je dovelo do toga da se narod oseti takvim kakvim se osetio. Znači, iza stoje duhovna znanja, iza stoje ljudi koji su učestvovali u tome. Ne dešava se ništa od Boga, a da ne ide kroz ljude. Neće nama Bog neki nematerijalni skinuti lance. Priča je kao u onom slučaju sa popom i koji se davi i čovekom u čamcu. Jel, pope, daj ruku, pope. Znači, moraš da daš ruku, mora neko da ti pruži ruku, mora neko da ti kaže kako se lanac skida. Ta znanja su se odnosila pre svega na usklađivanje moždanih talasa svih onih koji dolaze na skup. Usklađivanje u skladu sa slobodom, ljubavlju. I to je obaveza svakog ko učestvuje u procesima da stalno bude u stanju ili molitvi da se usklađuju moždani talasi onih koji se okupljaju. Time se ostvaruje kolektivno biće. Negativne sile kreacije znaju za to, naravno, i oni su u problemu jedne druge prirode. Ti čak možeš, recimo, da budeš dobar kroz život i onda se desi nešto i prodaš dušu. Dakle, napraviš neku grešku. Bilo da je to slučajno, pa te je zlo uhvatilo i, ne daj Bože, ucenilo i trajno vezalo, ili je to neki tvoj čin kojim si ti zaista izgubio dušu. E sad, tu počinje veliki problem za tog pojedinca i za sve ostale procese u koje on posle biva udenut. On sam po sebi ostaje na ličnom nivou, znači ne može šta god da daje, može da pozove na planetarnu revoluciju i može da bude apsolutno ispravnih reči, ali onaj koji je na ličnom nivou, to ostaje na ličnom nivou, to ne može dalje da dobaci. Zlatko Kokanović je na porodičnom nivou, on ne može da dobaci dalje od porodičnog nivoa. Može on to da želi. Sad, druga je stvar što nema niko ko će da mu kaže, alo Zlatko, nisi na tom nivou, dečko, imaš programe porodične koji te nesvesno uvode u situaciju da budeš odveden u biju pre protesta, da budeš skrenut u negativno polje, to znači da ti bude promenjena vremenska linija. Oni ne moraju više ništa da mu narede. Ne znam da li razumeš, Marko. Znači, oni koriste, to je veštačka inteligencija, oni misle da su to metodologije uticanja na pojedince, da brane se. Oni mogu mentalno da stvore sliku o sebi koju god hoće. Da će on sad samo malo privremeno da služi sistema, posle će da pomogne narodu. Nećeš, zato što si izgubio dušu. Ti ne možeš bez dubinskog pokajanja da povratiš dušu. Zaista iskrenog, pred narodom. Nema šanse. Znači, ti možeš da misliš da ćeš se izvući, ali ne možeš da se izvučeš dok ne baciš uniformu, ne mislim bukvalno, nego unutar tog dejstva koje je veštački orijentisano ka uništenje naroda i prirode i da pređeš na stranu onoga gde mi treba da se okupimo. E sad, ja sam, sad malo nabacujem razne informacije, ali samo da završim celinu. Kontakt vas i Kuzovića. To sam došao. Znači, ja sam poslao poruku Kuzoviću na Messenger, sam mu poslao poruku u petak uveče. Kuzović, ukoliko dolaziš na protest, mislim da bi bilo dobro da se čujemo, da popričamo telefonski. Pošto sam imao informaciju duhovnu, jednostavno, i bilo je potpuno jasno da će se ići u neku šetnju, na koji način da se šetnja spreči i uticaj veštačke inteligencije kroz sistem onemogući i da se mi zadržimo u centru grada i da na taj način oformimo jedan magnetni centar koji će da
okuplja ljude. Ideja je bila vrlo jednostavna i neću je naravno izneti, ali Duško Kuzević uopšte nije dobio tu poruku. On je uopšte nije dobio. Iako sam ja dobio informaciju da je on dobio poruku i meni je bilo vrlo čudno da je nije ni video, ni da danima, znači već su protesti bili i tako dalje, ja sam imao priliku s njimi da se čujem i pitao sam ga da li si dobio poruku, on kaže ja poruku uopšte nisam dobio. To znači da uopšte nije bitno da li je sad tamo negde neko sedeo za računarom pa to video pa dilitovao ili je to uradila veštačka inteligencija digitalni putem sama po sebi, jer sve te energije su uvezane u jedan centar, a to je ne dozvoliti božanski razvoj čoveku i okupljanje unutar božanskog razvoja. S obzirom da je pritisak toliko jak kada je u pitanju taj negativni aspekt stvarnosti koji ide kroz pohlepu, mi smo u situaciji da, pošto oni nemaju nikakav osjećaj ni prema ljubavi, a ni prema prirodi, da njihova beskrupuloznost apsolutno izlazi na videlo. To je jedna dobra stvar, zato što to znači da je pozitivna projekcija svetlosti pojačala pritisak i dejstvo, na kosmičkom nivou pričam, božanske energije i plan su izvršile jednu vrstu pritiska da ostvare svoj projekat i sada su miševi počeli da iskaču iz broda. Mislim na te negativne kontekste stvarnosti, individualce, sisteme, kompanije i tako dalje. Što mi budemo prvo, znači kroz vibracije, a to znači moždani talasi, vršili pritisak svetlosni u projekciji očuvanje prirode, na planetarnom nivou, na planetarnom nivou, i to je ono što srpski narod treba da uradi, a to je da se poveže sa svim pokretima koji brane prirodu, naravno da tu ima raznih instrumentalizovanih pokreta i tako dalje, ali mi moramo da pošaljemo pozitivan impuls ispitivanja tim svim pokretima na planeti Zemlje, jer ja sam ubeđen da ćemo mi na kraju, kao civilizacija, morati da se podelimo ne ni po partijama, ne ni po religijama, ne ni po polovima, nego po odnosu prema prirodi. Znači, ili ćeš voleti prirodu, životinje i život, vode, sve one elemente koji nam omogućavaju život, ili ih uopšte nećeš voleti, poštovati i gledat ćeš da ih uništiš. Mi sad imamo situaciju da je Srbija na vodi. Mi smo se sveli na vodu. To je istinski odnos koji mi moramo da imamo. Voda je izuzetno snažan element. Evo sad, malo ću da dam digresiju vezano za olimpijadu i vaterpoliste. Ja sam radio jednu vrstu podrške vaterpolistima i daj Bože da jednog dana sa stručnim štabom budem mogao da pričam, da im kažem šta, gde su bile greške u energoinformacionom sistemu i na koji način to može da se direktnom intervencijom promeni. I to se videlo od četvrtfinala, ja se tu uključio od četvrtfinala sa Grčkom. I tu se opet desio tim. Desio se narod. Opet je suština bila u harmonizaciji moždanih talasa. E sad, dobro je tu u prednosti u odnosu na zlo. Zato što vi kada vidite onu uniformnost policijskih jedinica, to su moždani talasi. Vrlo često se dešava da komandujući možda čak i ne zna, ima u rancu određeni vibratorni predajnik koji harmonizuje moždane talase. U specijalnim službama se to koristi, u specijalnim jedinicama nekih vojski. Znači, gde glavno komandujući ima frekventni emiter koji zadaje neku frekvenciju. Ta frekvencija najčešće nije pozitivna, jer u suprotnom bi to on sam radio svojom svešću. U pozitivnim, da kažemo, vojskama, pozitivnim jedinicama, onima koje su odbrambene, to se radi. Znači, zna se tačno, glavno komandujući mora da ima znanje o upravljanju moždanim talasima. Znači, ti imaš mogućnost bukvalno da budeš nevidljiv u nekoj situaciji, jednostavno promeniš vibraciju moždanih talasa i ti si nevidljiv. Zaista si nevidljiv. Fizički ti postojiš, ali oni su u potpuno drugoj dimenziji. I to je recimo dokaz više dimenzionalnosti stvarnosti.
E sad da se vratimo na ono što je vezano bilo za vaterpoliste. Zašto sam uzeo tu priču kao podršku ovome što pričam. Onog trenutka kada je urađena harmonizacija vibracija vode u bazenu sa našim igračima i još neki parametri, neću da ih otkrivam pošto je to i deo tajne koji drugi timovi, a i druge službe mogu da iskoriste negativno, naravno, pošto oni to ne mogu da primene pozitivno, oni jedino mogu da razmišljaju kako da razbijem skup. I, nažalost, imaju podršku i svoje nesvesti, jer nesvest je opet u veštačkoj inteligenciji. Svaka laž koju mi izgovorimo i pomislimo je veza sa veštačkom inteligencijom, odnosno nebožanskim aspektom stvarnosti. I mi tog trenutka prestajemo da budemo korisni i sebi, i narodu, i porodici. Onog trenutka kada se narod Srbije harmonizuje sa vodom unutar strukture Srbije, a nama pripada sve i što je pod zemljom, tog trenutka mi dobijamo podršku i kroz element vode. Ovo je vrlo bitno da se razume, jer ja ne pričam o stvarima koje su događaji, šta se dešava ili šta ćemo reći, nego gde su uzroci i konstrukcija stvaranja događaja. Mi ako hoćemo da budemo svesna i razumna bića, mi onda moramo da razumemo te procese. I svako ko kao ja istražuje i daje neka rešenja, to je od izuzetne važnosti za svakog od nas. Gde god da se nalazi, makar bio u ovom trenutku zaposlen u državnim službama koje apsolutno rade, rekli smo već kako i šta oni predstavljaju. To znači da bi oni izašli iz toga, oni moraju sebe da razgrade u vezi sa tim sistemom i tek onda da izađu iz službe. Ne možeš da izađeš iz službe ako ne uradiš molitvu, molim te Bože, skloni me od negativnog polja koje deluje na policiju, a sad možemo da pričamo o tom koje je to sve konstrukcija, koja je nadplanetarna konstrukcija koja deluje i na službe policije, a nažalost nemamo dovoljno ozbiljne duhovne ratnike koje će oni da pozovu i kažu daj brate pomaži, ne znamo šta se dešava. Ne znamo ni kako da mislimo. Imamo predsednika koji ne misli, koji mu bacuju čipove, koji misli da manipuliše narodom, a u stvari je on sam izmanipulisan, on je praktično samo, nažalost, to je sad drugi deo priče, a to je da je veliki deo političara orgonski portal, to se tako zove u ezoteriji, to znači to su bića koje su prodala dušu ili je nisu čak ni imala u trenutku rođenja, ali su je sasvim sigurno prodala i jedino što on može da uradi je kako da tebe povuče u to. On ne može da sebe izvuče iz toga. Njega treba neka velika muka da natera da bi se on zapitao. Ali može vrlo lako pre protesta da te pozove na 5 minuta, dovoljno im je 5 minuta razgovora u kancelariji, ako nisi dovoljno svestan i budan, i da budeš, a proverio sam, i negativno iniciran, znači Zlatko Kokanović, i negativna inicijacija, i negativna konstrukcija, i negativno polje. Da li ti znaš šta to znači? To znači da sve što radiš vodiš u pogrešnu dimenziju. Jer da nije bio u tome, a da je... Znači da je zaista imao poštovanje pre tih 200.000 ljudi, a ne prema svom porodičnom nivou, a to je ja branim porodicu, eto ja ću sada da se istaknem. Naravno, treba da braniš porodicu, ali to nije nivo koji je nama potreban. Nama je potreban planetarni nivo. Jer mi moramo da damo impuls za borbu protiv svih neprijatelja prirode na planetarnom nivou. To smo uradili sad sa olimpijadom. Evo, ja sam bio na olimpijadi. Imao sam tu sreću da me Novak pozove da dođem na olimpijadu, nismo se videli od Australije, od Melburna, tad sam bio isto. Ja idem kao prijateljska podrška, zaista znam koliko je značajno to što se dešava. U Parizu niste bili? Bio sam sad u Parizu. Aha. Da, bio sam sad u Parizu, ispratio sam otvaranje iz Beograda. To je na... Mislim da Roland Garros. Ne Roland Garros. Od Melburna nisam, znači bio sam u Melburnu zadnji put i sada na olimpijskim igrama. I jednostavno, kada ti nemaš određene aspekte stvarnosti u domenu svog razmišljenja i ne staviš ih na mesto na kojem one treba da budu, ti onda imaš i loše rezultate. I to je ono što smo videli od Australije do olimpijskih igara. Možemo da pričamo vrlo ozbiljno
na naučnom nivou o sportskoj psihologiji i ne samo psihologiji, nego i drugim uticajima koji su doveli do toga da recimo on ne osvoji ništa do olimpijade. I zašto se dešavalo i ona flaša u glavu i povreda kolena na Roland Garrosu i tako dalje. Šta je suština bila olimpijskih igara? Naravno, oni sve one vrednosti koje mogu, a olimpijske igre naravno po svom osnivanju nisu imale pozitivnu konotaciju, nego su imale pre svega hipnotički zadatak koji sport ima, jel? Znači da ljude uvuku u to da ne osete da su pod uticajem negativne inteligencije, ajde tako da se izrazim, nego hleba, igara i tako dalje. Međutim, uvek naravno Bog ima plan koji je višeg kalibra, da kažem, višeg nivoa odgovornosti i ukoliko se pojavi pojedinac, a to mora da ide kroz čoveka, i zahvalnost mora da ide kroz ljude, ne može da ide kroz Boga, samo zahvalnost Bogu. Naravno, to se podrazumeva, ali lična zahvalnost je presudna. To znači, ako sam ja tebi u nečem pomogao, ili ti meni u nečem pomogao, ja moram na svim nivoima da ti se zahvalim, kako treba. Inače ću da upadnem u hipokriziju. Odnosno, pretvornost, licemerstvo, laži i sve ostalo. Mora čovek da se poštuje, jer čovek je nosilac procesa u materijalnom smislu. Ukoliko se tu napravi greška, onda dolazi do određenih disbalansa. E sad, šta su oni radili? Oni su naravno pojačali satanski upliv još od Londona olimpijskih igara. Oduvek je on bio problematičan. Nikada vibracija plamena olimpijskih igara nije bila onakva kakva ona treba da bude izvorno, a to je ne samo širenje ljubavi prema zdravom telu i prirodi, što bi, na primjer, bilo prirodno da olimpijski komitet i sportisti iznesu tamo na terasi, znači da je rečeno mi smo najzdraviji deo ovog naroda, mi znamo koliko priroda nam pomaže da dostignemo najviši nivo spremnosti, pa idemo na pripreme, na Kopaonik, na planine, ne idemo u galeriju Beograd na vodi da se pripremamo za sport, gde je opšte ludilo i trovanje. Nego tražimo, naravno, najuzvišenije delove naše prirode da se nahranimo i podignemo nivo svoje spremnosti. Pa oni su, ako ništa drugo, bar zbog toga trebali da kažu, naravno, olimpijski komitet je ipak jedna institucija i sad ne možeš ti tek tako da nastupiš van okvira institucija. Iz poštovanja prema toj instituciji. To je trebao da kaže, i mislim u određenoj meri je i rekao predsednik olimpijskog komiteta na prijemu kod Vučića, neću da kažem predsednika, iako su oni jadni bili zbunjeni, jer ti ipak dolaziš kod predsednika, a ona nije na funkciji predsednika, mislim, to je već veštačka situacija koju kreira veštačka inteligencija. To su ti nenormalni osjećaji koji mi imamo u vezi nekih događanja, koji su pokazatelj da to nije u skladu sa normalnim, zdravim, božanskim razmišljenjem. Taj predsednik Olimpijskog komiteta je rekao da bitke na Ceru, to je vrlo bitno vezano za Cer, i Koluboru dobijaju borci, a ne plaćenici. Po meni je to sasvim dovoljno, čak i više od onoga što sam ja očekivao od Olimpijskog komiteta. I to je rekao ipak predsednik Olimpijskog komiteta i samim tim je pokrio sve sportiste. Da se razumemo, po meni je to sasvim u redu. Niko od sportista nije pobegao dok su skandirali Rio Tinto. Svi su ostali, fotografisali se, bili u pozitivnom raspoloženju i dali su podršku. Nisu oni bili u situaciji da bilo ko šta od njih kaže pani Novak Đoković, koji je osvojio zlato prvi put se našao na terasi u okviru institucije, uvek je dolazio sam, jel, kao nezavisni sportista, a sada je došao pod okriljem Olimpijskog komiteta. I naravno da to treba poštovati, ja se s tim slažem i mislim da je ta priča dobro postavljena. Ono što se desilo sa olimpijadom, i tu ću malo da dodirnem, upravo zbog toga da ljudi razumeju koliko je bitno upravljati vibracijama nekih suštinskih procesa. Kao što je, na primjer, tačka strukturalizacije policije Srbije. Pa sad sagledati to energetski vibratorno i videti šta se tu sve dešava. Može mnogo toga da se vidi ukoliko se uđe u tu strukturu i koje su to, bukvalno ako ti gledaš, recimo energetsko polje policije ili vojske Srbije ili vlade Srbije, ti možeš da vidiš tu jednu vrlo disharmoničnu formu, ne možeš da vidiš sfernu formu, jer tu nema harmonije,
I možeš da vidiš čitav niz struna, pričamo sad o duhovnoj ili svetlosnoj geometriji, koja je vrlo bitna u stvaranju stvarnosti. To nije nikakav New Age, to su znanja koja postoje u procesima anđelskog stvaranja i ko zna iole malo o duhovnosti, u dubljem smislu zna da je svetlosna duhovna geometrija izuzetno bitna. Te forme, recimo, ako pogledamo strukturu policije u ovom trenutku dok pričam, znači već sledećeg trenutka to može se menja, naravno, izgleda vrlo disharmonično, izgleda kao osušeni krompir koji je povezan strunama sa komandnim uticajima. To može sad da bude MI6, može da bude neka vanzemaljska civilizacija koja projektuje entitete u određene službe i člano pojedince. Zašto? Zato što ti dok nemaš planetarni nivo, ti ne postojiš. Nažalost, je tako. Ti si pod nekim uticajima, svesnim ili nesvesnim, i ti više nisi funkcionalan dobro. Mi smo sad u situaciji da zaista moramo da prepoznamo svece u našem narodu i da ih pustimo da daju tu vibraciju pobede. Bez toga nema ni zlata na olimpijskim igrama. Bez međusobne saradnje na najvišim nivoima, pa i u sportu. I sport je vrlo dobar pokazatelj. I mi smo imali savršenu situaciju. Olimpijada pa protesti. Umeđu vremenu se desio klin. Znali su oni koji upravljaju negativnim aspektima stvarnosti kako da to preseku. Jedan od aspekata zašto je ukrajinska vojska upala u Rusiju, znači između Novakovog zlata i terase i protesta, je li tako? Hronološki gledano, znači tu su ubacili klin. To je udar na ono što mi treba da obavimo. Zašto su napali Srbiju? Zato što mi jedini možemo da damo tu vibraciju. I bilo koji policajac, vojnik, službenik u institucijama upravljanja mora to da razume. Ovo je poziv prirode. I to je lepo rekao jedan indijanski poglavica. Objedinit će se svi ljudi koji štite prirodu i oni će spasiti planetu. I to je u stvari kod koji će nas povezati, a onda tek na osnovu toga možemo da imamo vrlo lak uvid ko se kako ponaša. Desila se još jedna stvar na protestima koja je bila vrlo bitna, a i na olimpijadi, pošto je olimpijada na određeni način bila jedna vrsta testa, naravno i za one negativne, ali i za one pozitivne struje, i ja mogu da kažem da sam zaista srećan što sam imao priliku da branim tu vibraciju koja je sada prvi put postavljena u olimpijski plamen, sve vreme je branjena. Ja sam baš sa Dankom Vasovićem u jednoj prepisci, baš nakon što sam došao iz Pariza, pričao o tom očuvanju olimpijskog plamena u tom vibratorno-energetskom smislu, da bi platforma sporta krenula da diže svest čovečanstva. Naravno da su oni negativni to osetili i pomerili udar na Rusiju za određeni period da bi naštelovali upliv. Ali to je dobar znak. To znači da smo mi dobri preuzeli ritam. Jer oni su sad počeli da daju odgovore na našu dinamiku. E to isto treba da se desi i sa upravljačkim sistemom u Srbiji. Da mora da počne da daje odgovor na pozitivan impuls naroda. Po meni, mi bi trebali da se okupljamo svakog petka, na primjer, a može da bude i ponedeljak, nedelja, još bolje, zato što sutradan dolazi radni dan, tako da imamo efekat. Oni su organizovali protest u subotu, pa su čekali dok počne radni dan u Srbiji, je li tako? To je, znači, cela nedelja je trebala da se ostane u centru grada, naravno, ne tamo gde su bili zavedeni, oni koji su otišli, i da onda počinje radni dan, i da ti onda možeš da blokiraš i RTS, i Skupštinu, i predsjedništvo i vladu, i da oni zaista budu sprečeni da dođu na posao. A ne da ti organizuješ skup u subotu i da onda daješ prostor, pa onda još odvedeš u kokošinjac onaj tamo sve ljude gde ih je policija samo pokupila ko kokoške i oterala. Znači, dođeš u zatvoren prostor gde sila vrlo lako može da operiše, nemaš gde ni da se skloniš, sve je u par stotina kvadrata bilo smešteno. Ili tamo na onom nasipu gde ne možeš ni da nuždu vršiš kako treba, ni sve ostalo. Znači, jednostavno, stvar je u tome da vibracije koje mi treba svako sa sobom, to je vrlo bitno, da stabilizuje,
da proba da razume ovo, pogledajte sve moje intervjue, doći ćete do svih znanja koje su neophodne i svi molitvi i svega što je neophodno da se taj sistem vrednosti prenese, eto, sa čoveka kao što je Duško Kuzović na sve ostale. Ne možeš da budeš nezainteresovan za duhovni nivo sopstveni. Kažeš, ma ne, to je nebitno, daj mi prvo da osvojimo vlast, posle ćemo. Ne. Ne možeš da osvojiš slobodu bez slobode u Bogu. Nema šanse. Pa evo, imamo situaciju da vidimo zašto Srpska pravoslavna, nije to crkva, nego institucija, da kažemo, crkve, ne reaguje. Pa zato što je zarobljena unutar sebe same. Ti ljudi koji nose mantije, oni su zarobljeni i ne mogu da dostignu taj nivo koji treba da imaju, a to je da lupi sa skipterom i da krene pred narod. Pa to je patrijarh. On nema svoju volju, on mora da sledi volju naroda. Tu smo imali situaciju da je patrijarh Pavle imao problem, ja sam pričao ranije o tome, kad je morao da povuče blagoslov za rat u Republici Srpske. Pod pritiskom sinoda, pa nije sinod crkva, ti si dao blagoslov narodu. Nije te narod pritisao da povučeš blagoslov. Znači, tu vidimo takođe i popustljivost patrijarha Pavla, koja je bila vrlo ozbiljan propust. Vrlo ozbiljan propust za nekoga ko teži da sačuva svoju vibraciju u Bogu. Jer ti moraš u jednom trenutku da staneš na crtu onima, i to je ono što kažem, dobro ne sme da pusti vibraciju zla u sebe. Olimpijski plamen je očuvan i vrlo interesantno je da je ovaj glumac, kako se zove, Scientolog, ovaj, ajde pomozi mi, Top Gun, ovaj, Tom Cruise. Da. Tom Cruise, ja njega već imam dugo na oku, pošto on važi za jednog od visokih sveštenika, jel, Scientološke crkve. On je bio na Wimbledonu, na finalu, Novakovom, ja nisam bio na tom finalu, ali je Tom Cruise bio i urađena je jedna intervencija da se njegova svest privede određenoj vrsti pokajanja i samopreispitivanja. On je čak prišao Novaku posle Wimbledona i negde u 10-minutnom razgovoru mu se zahvalio na inspiraciji koju on njemu pružio kroz svoju životnu priču i borbu. A onda je preuzeo olimpijski plamen. Znači, priprema na duhovnom planu je ipak donekle izvršena. Jel, ne zaboravimo, Scientolozi su najmoćniji, znači moćniji su od institucije američkog upravljanja, jer imaju vrlo duboke uplive upravo kroz znanja koje su nudili pojedincima na funkcijama. Naravno, ta znanja nisu ova znanja o kojima ja pričam, to su neka druga znanja, ne toliko pozitivna znanja, ali ono čemu, nažalost, ljudi koji su prodali dušu, izgubili dušu teže, jesu određena znanja kojima pokušavaju sebe da iskupe. Nažalost, ukoliko ta znanja nisu precizna i tačna, onda imaju problem. I veliko je priznanje da jedan prvosveštenik Scientološke crkve priđe Novaku i kaže mu hvala ti za inspiraciju, to ipak govori da i oni promišljaju o nekim stvarima. Vidjet ćemo kako će da prođe plamen 2028. Pričamo sada o jednoj vrlo bitnoj platformi, a to je platforma sporta. I to je ono na čemu Novak intenzivno radi svojim sopstvenim bićem i sopstvenim stanjem. I ja kao prijatelj gledam da mu što više pomognem u tom smeru, iako su opstrukcije neverovatne i od okruženja iz neznanja, pa bivam nazivam prevarantom, bivam nazivam ovim ili onom. Naravno, zato što su to ljudi koji su na nižem nivou. Ja ne očekujem da mene vide ljudi koji su na nivou ispod mog dejstva, razumevanja i delovanja na stvari. Ali podizanje nivoa svesti kroz sport, i to i Jokić daje i tako dalje, znači drugi naši sportisti, ali posebno je to sad njih dvojica, daje se eto ta ležernost u tome da se razbije jednom mekom silom ta silna mašinerija programiranja ljudi kroz sport. I znamo Ducija Simonovića, ne znam da li je bio kod tebe gost, i tako dalje, više puta, on naravno je dao neke stvari koje su vrlo bitne u istorijskom smislu i tako dalje. Međutim, mi moramo da razumemo jednu stvar. Sve pripada Bogu ukoliko se nađe čovek koji će da preuzme odgovornost za taj proces. Pa i olimpijski plamen. Jer onog trenutka kad se pojavi mačka, miševi moraju da beže. Još jedna bitna stvar na kojoj bi mogao svako od nas da radi. Bilo da je u službama, bilo da nije.
Uradite molitvu da vam Bog spusti moždane talas ispod najozbiljnije negativne vibracije koju ugrožava ili vas lično, pa onda idite posle kad to uradite na porodicu, na narod, na planetu. I probajte sa tako spuštenim moždanim talasima ispod te najnegativnije vibracije da posmatrate šta je u tom klupku. Imaćete neverovatne uvide. Ali ne samo to, nego onog trenutka kada vi uspete da spustite svoju vibraciju moždanih talasa, ispod, na primjer, programa uništiti vodu u Srbiji, kako bi joj onemogućio da bude najbogatija država na planeti u odnosu na broj stanovnika. Znači, mi sa rezervama vode smo najbogatija planeta, zemlja na planeti. I ono što su, po meni, oni koji su negativni prevideli, a to je da voda ima svoju inteligenciju. A njihova tela, koliko god da su zaposednuta, u sebi imaju 90% vode. To znači ovo je rat vode. Ali ne rat za vodu, nego rat vode. Ja sada pričam kroz vodu. I komunikacija, opet se vraćam na onu digresiju sa vaterpolistima, tog trenutka kad su se oni povezali sa energijom vode, kada je energija vode u bazenu počela da se usklađuje sa njihovim vibracijama, oni su razneli sve. Sa košarkom je bilo malo drugačije. Ima i ta priča vezana za košarku. I tu je vršena intervencija takođe. Uključio sam se tu vezano za meč sa Amerikom. Jedino što su oni mogli da urade jeste da to urade potpuno nepošteno, sa nošenjem lopte, sa pravljenjem koraka. Mislim, ono je bio bezobrazluk, najgori mogući. Ja da sam na mestu Košarkaškog saveza Srbije, ja bih tužio Olimpijski savez, ili već ne znam koja institucija, za takvo suđenje. Tražio bi suđenje. Najozbiljnije ti kažem. Tražio bi suđenje. I onda da svi ti Lebroni ostali i ovi tamo onaj što gađa zatvorenih očiju, onaj kako se zove. Karija, da. Steph Curry. Dečko prevarant najobičniji. Ok, isprogramiran si, sve je to u redu, ali nivo na sve kog ti deluješ je nešto sasvim drugo. Mi imamo u sportu stalno to, koji nivo, pogotovo u tenisu, koji nivo, nivo koji je Novak Đoković zadao posle Australije, zajedno sa ljudima koji su u njegovom okruženju, jeste da duhovni nivo bude merilo tvoje lične igre. Ne tvoja utreniranost, ne razne manipulativne stvari. Zato Alcaraz ima tolike probleme, zato Sinner ima tolike probleme, zato Medvedev ima svoje... Svi oni imaju probleme zato što niko od njih, i Duci Simonović je tu u pravu, niko od sportista nije treniran da ide kroz ljubav. Niko. Niko. Ni Nole. Nole je promenio svoj stav nakon Australije. Tamo negde od Madrida, od Madrida, tu negde je krenulo. Znači, Beograd je već bio... Prvi pilići se u vodu bacaju. Rus je tu dobio, Rubljov je tu dobio. Bilo je tu vrlo bitno, između ostalog, u duhovnom smislu. I zato je on imao bolju platformu, Rubljev, od Novaka u finalu Beogradskog turnira, koji je uskred izgubljen potpuno besmisleno. Beograd je izgubio teniski turnir. I tu sad postoji jedna priča, ali nećemo sad odirujemo to, pošto to sad marginalno u odnosu na ovo o čemu pričamo. A to je planetarna konstrukcija stvarnosti. Oni su u jezivom strahu od toga da ćemo mi da ova znanja o kojima ja pričam, a dao, ja sam dao sada samo jedno zrnce, gde vi možete da izađete oslobođeni od vibracije koje vama upravljaju. Jer unutar te negativne vibracije, ako ste spustili moždane talase, recimo na narodnom nivou, vi ćete dobiti konstrukciju šta je u stvari napalo Srbiju. Šta je napalo kolektivno biće srpskog naroda. To su veoma ozbiljne konstrukcije koje moraju na zasedanjima vlade da se razmatraju. Ja gledam Anu, šta je da pogledam Anu Brnabić ili Aleksandra Vučića da im pričam o ovom. Pa oni su deo te konstrukcije, ne mogu da imaju misao u ovom smeru o kom ja pričam. Koliko su oni izgubili duše i koliko gledaju da što više povuku. Jer entiteti koji njima upravljaju, oni gledaju samo da što više energije ukradu i što više energije povuku. To rade
svi, od navijačkih grupa do nadalje, znači na svim nivoima, ja stalno to pričam, duhovni nivo upravljanja mora da postoji, tačka, ljudi. Tačka. Ne možemo bez toga. To su znanja koje su toliko dragocena. U ovom trenutku moja znanja mnogo više upotrebljavaju oni negativni nego pozitivni. Pa ja iznosim ovde, zato što oni znaju o čemu ja pričam, jer oni, njihova manipulacija se zasniva na tom. Vi imate dnevnik koji daje, evo recimo gledao sam vibraciju, gledao sam direktan prenos prijema sportista kod Vučića i vibraciju u dnevniku. To nije isti događaj. Oni pri emitovanju dnevnika emituju druge vibracije. Tavistok se time bavi. Imao sam priliku tamo na Tavistoku da malo napravim jedan krug oko njih. Sa zadnje strane ulaza u Tavistok piše 23 velikim slovima. No, znamo šta je 23 u masoneriji. Michael Jordan. Za većinu je Michael Jordan, da, na nivou crtanog filma. Mi pričamo ovde o ozbiljnoj konstrukciji stvaranja života koji je zaista ovakav kakav je i to tragikomičan crtani film. Dok god srpski narod ovo znanje o kojem ja pričam ne shvati ozbiljno, a moraće, nažalost, jer godinama već pričam, znači mali broj ljudi razume o čemu ja pričam, i ja sam imao priliku da neke od ljudi koji su sada da kažemo, u predvodnici otpora, ovog pozitivnog, stabilnog otpora, da izvlačim iz takvih situacija, Marko, da oni ne bi mogli da nastave da žive, da nisam intervenisao. Znači, javi mi se čovjek i kaže, zvali su me iz američke ambasade, hteli su da me vrbuju, ponudili su mi sve, odbio sam ih, ali ja ne mogu da dođem sebi, čoveče, posle toga. Ne mogu da sastavim misao, raspadam se. Šta je bilo? Pa se onda vraćamo unazad da vidimo šta se desilo, na koju su ga to stolicu postavili. Pa ja kažem, aha, jesu to postavili na neku stolicu, jesu, bila je drugačija. Ajde vidimo kako je ta stolica. Psihotronska stolica. Onog trenutka kada ti pružiš otpor i kažeš ne, ono tamo neko pritisne dugme i on počinje da ti razara energoinformacijono stanje bića. Bez duhovnika interventnog, koji će da ga sastavi, tog dragocenog čoveka, jer ne bi oni njega zvali da ga vrbuju da je neka budala koja je izgubila dušu. To su sistemi veštačke inteligencije, to je zaista Matrix. To je zaista Matrix. Novak da bi osvojio zlato je morao da prođe kroz bukvalno lavirint. Bukvalno. Ja sad to pričam kao njegov, neću kažem prijatelj, drugar, blizak čovek koji tu i tamo uspem ponekad da napravim i neku vrstu razgovora sa njim. Evo i sad, za vreme olimpijade. I pričali smo između ostalog i o tome. E sad, to su stvari koje su naravno individualne prirode. Čak i kad si na planetarnom, odnosno Novak sada zna u određenim trenucima da bude i na nadplanetarnom nivou. On sad već dodiruje nadplanetarni nivo. Kada je u fulu, kada je potpuno zaštićen, kada je potpuno podignut. To znači, počinje sad da se dešava tu nešto što, zato on tako može Alcaraza da pobedi. Ali, samo moram da dam jednu digresiju zbog Velje Abramovića i mislim da sam on pozvao na Mirana Rubina i da je pričao o psihotronskom uticaju u korist Novaka Đokovića. Moram da pričam o tome. Prvo, oni su neznalice, i jedan i drugi. I Miranu Rubinu, to kažem i Velji Abramović, oni nemaju pojma o stanju izvora apsolutne svesti. Oni o tome mogu da pričaju, ali kada pričamo o vibratorno-energetskom činodejstvu i dejstvu, tu mogu samo da se zaustave i da neke stvari nauče. Znači, nije postojala nikakva psihotronska podrška Novaku Đokoviću da osvoji zlato, nego duhovna podrška, koja je bila neophodna iz više razloga. Prvo, olimpijada je na samu sebe pogazila time što nije pozvala Rusiju i Belorusiju i što nisu zaustavljeni svi ratovi. Znači, niti je dala ikakav poziv da se zaustave svi ratovi. Znači, nije upućen nikakav poziv, je li tako? Prvo, sama ta činjenica da olimpijada zaustavlja ratove već je daje političku funkciju, je li tako? I ozbiljnu upravljačku funkciju. Znači, to nije urađeno. Samim tim, znači, to već govori dokle ide manipulacija uopšte tim poljem energoinformacionim olimpijade.
Ali nesvesno i naši ljudi, kao Svetislav Pešić recimo, daju podršku takvoj platformi. Rekavši da je ovo najjači tunel košarkaši. Pa kako može da bude najjači ako ne dolaze Belorusi i Rusi? Kako može da bude najjači turnir? To bi bilo kao da kažeš teniski turnir je najjači, a nije pozvan Novak Đoković. Mislim, kako možeš tako nešto da izjaviš? Dobro, nisu baš Rusi i Belorusi u košarci, što je Novak Đoković u tenisu. Dobro, ali na šta? Mnogo su oni bili mnogo su oni sputavani u zadnje 20 godina i pre ovog sukoba. Znači, ali nije to baš tako. Znači, ovde se radi o nečem drugom, ovde se radi o odvajanju žita od kukulja, odnosno kukulja od žita, kako god hoćeš. Ali, opet sad, to govori i koji je duhovni nivo Svetislava Pešića. Pa možemo da pričamo i o tome koliki je zaista njegov doprinos u tim igrama koje su naši košarkaši pružili, a koliko koga. I tu bih volao da popričam sa stručnjacima iz Košarkaškog saveza da im neke stvari esencijalne objasne. Znači, to su esencijalne stvari koje oni ne znaju, pogotovo zato što su se pojavili tehnodemonski uticaji koji su potpuno novi, koji još uvek nisu dovoljno obrađeni u sportskoj terminologiji i sportskoj strategiji. To je posebna priča u kojoj ja sigurno mogu da kažem da prednjačim na ovim prostorima. Sigurno mogu da potpišem. Zato što imam i fantastično iskustvo i izuzetne rezultate po tom pitanju. Ali, ono što mi sad treba da razumemo jeste, i vraćam se ponovo na to, negativne energije na sve moguće načine žele da obesmisle ova znanja. Moje znanja su u direktnoj korelaciji sa onim što je Tesla dao. Daću jedan primer. Bio sam u Valenciji, znači Valencija je bio Davis Cup, ja bio sam tu pozvan da dođem kao gost, prijatelj, jel? U Valenciju. I igrom slučaja tu se desilo nešto što po meni je osmišljeno, a to je da sam bio opljačkan u hotelu, da mi je zadržan pasoš, odnosno moje ženi, i nismo mogli da se vratimo. Znači, 2 sata pred poletanje neko je upao u bezbednostnu sobu hotela, kamere kao odjednom nisu radile, nestao je pasoš, nestao je novi iPad, pošto smo pre toga bili u Njujorku, znači, bukvalno sam iz Njujorka došao u Valenciju, par dana sam samo bio u Beogradu, novi, znači, čitav niz podataka, meni je posle toga ukraden telefon, neću da pričam, nije bitno, da ne bi, mislim, ne mogu, zato što je kriptovan, ne mogu da ga otvore, ali su nestali takođe vrlo bitni podaci, moji lični, profesionalni i tako dalje. To se desilo početkom oktobra i ja bivam bukvalno zablokiran u Valenciji. Znači, ne mogu da se pomerim iz Valencije, ali moramo preko Madrida da vadimo papire. Znači, to je jedna procedura koja je trajala skoro mesec dana. Nekim od mojih najbližih ljudi nije bilo javljeno da mi se to desilo. Opet zbog uticaja programa veštačke inteligencije kroz navodno pozitivne ljude koji su, pa mi smo mislili sve najbolje. Ma mislio si ti sve najbolje, ali brate, ti si u službi đavola. I to kažem svim sveštenicima, dobro da se preispitaju. Znači, bolje je skini mantiju i budi ludi propovednik i urodivi, nego da budeš takođe dezerter Hristov i da ne pričam sad dalje šta. I zašto ovo pričam? Ne sad samo zbog tih stvari koje su se desile, a nije slučajno da mi je bio sprečen povratak na Balkan. 7. oktobra je počeo napad Izraela, odnosno Hamasa na Izrael, 7. Ja sam tada već bio 6-7 dana zarobljen. Policija uopšte ne reaguje, hotel uopšte, naravno, koji je pod vlasnicima Jevreja, uopšte ne reaguje. Potpuno, znači, zaista vidiš da je u pitanju određena agenda koja je delovala usmereno sistematski na to da budem zadržan u Valenciji. E sad, to je naravno vrlo ozbiljna priča, ali hteo sam da kažem jednu još ozbiljniju priču, a to je da u Valenciji postoji jedan fantastičan kompleks koji da je bilo sreće, to bi bilo napravljeno u Beogradu, a ne Beograd na vodi. Prvo zato što stvara ogromnu, prvo estetski je fantastičan kompleks, drugo omogućava da se širi fantastično znanje o narodu, o tradiciji i o, takođe da se zaradi ogromna količina novca, jer oni tamo imaju i, ne znam, najveće akvarijume, naravno ja ne podržavam zarobljavanje životinja, ali oni mlate ogromne pare kroz to, kroz operu koja je tu u kompleksu i sad tu se nalazi i naučni muzej.
Ja sam želeo da vidim, ima jednu projekciju koja se zove kao najnaprednija dostignuća u nauci. Ovo je vrlo bitno zato što je u pitanju programiranje masa u Evropi. Znači, to je jedan od glavnih propagandnih naučnih centara u Evropi. Počinje film o najvećim naučnicima sveta, o Mendeljevu, o naravno Einsteinu, ni reči o Nikoli Tesli. Ni reči. O CERN-u je bilo, ne znam, jedno 60% emisije. Zašto? Zato što je CERN otvaranje portala. I sad opet digresija na ono što sam otvorio. Moja merenja pokazuju da su ljudi koji su izgubili duše i imali relativno slaba negativna isijavanja, to znači da nemaju svoje polje, nego su portali, znači kradu energiju kroz sebe, a ako imaju agresivno delovanje, to je entitetsko delovanje. I to je ono što možeš da osjetiš kad ti priđe policajac pa vrši pritisak na tebe i osjetiš tu neprijatnu energiju. To je delovanje demonske energije na tebe. I to vrlo lako može da se sanira, pričao sam u ranijim intervjuima kako to može da se reši. I kad se završio taj film, ja naravno nisam izdržao, da ne viknem tamo. Not one word about Nikola Tesla. Odmah nakon što se završio film. Svi su bili u šoku, naravno. Ali, hoću da ti kažem, zašto to rade? Zato što znanja o kojima Tesla priča i ova znanja o kojima ja pričam su esencijalna za to da mi sebe, kao pojedinca, zaštitimo od samog sebe, od toga da slučajno izdamo i da onda počnemo da se okupljamo kroz komšijske, odnosno porodične odnose, odnosno narodne odnose, odnosno da ne može da nam dođe bilo koji kaže, e, aj sad se delimo na dve strane, jedni idu u prokop, a drugi idu na prugu i nismo uspeli da se tu zaustavimo. Sljedeći put nema mrdanja i svaki, ja bih rekao, znači svaka nedelja uveče protesti ispred RTS-a. Ja sam čak dao predlog, a ovo je vrlo bitno što ću reći, iako možda izgleda naivno. Znači, poziv Aleksandru Vučiću da se na dnevnik, jer on je koristio medije kao svoje osnovno oružje i zbog toga kroz to treba da bude i kažnjen, kroz oružje kojim se latio. U ovom slučaju medija si se latio, od medija ćeš da postradaš. A to je da se postavi stolica na dnevniku, koja će naravno biti prazna, možda i ostane prazna. Za njega, dok god traje dnevnik, da ta stolica bude tu, da ga čekamo, da najzad se desi najduži dnevnik gde će on najzad imati priliku da bude hrabar i najzad sebi omogućiti da možda da šansu da spasi dušu i da prizna sve što se dešava, naravno to će da bude odmah i ostavka, i da se na osnovu toga otvoreno pristupi formiranju Narodne skupštine, kroz privremenu Narodnu skupštinu možemo legalno to da uradimo, sve je odrađeno, i da se pritiskom na RTS svake nedelje čeka to obraćanje. U međuvremenu, naravno, blokirati sve ono što je neophodno da se blokira. Da, kada da vas pitam još ranije, da li svi sportisti koji su učestvovali na olimpijskim igrama svojevrsno ili, kažem, indirektno aboliraju otimanje južne srpske pokrajine, tako kažem, od našeg naroda? Vidi da ti kažem, znači, sad opet dolazimo do onoga o čemu smo pričali. Ti ako si fair prema sebi... Neće biti fair prema drugima, ne? Ne, ne, ne. Ti ako si fair prema sebi i razumeš na kom se nivou ti nalaziš i razumeš da li možeš ili ne možeš da pokreneš neke procese, u skladu sa tim treba i da se postaviš. To znači, bolje je po meni, ako nisam na narodnom nivou, znači nemam taj nivo duhovne stabilnosti, nisam prošao kroz tu vrstu obrazovanja sebe, jer to je u stvari obrazovanje, da se ti formiraš prvo na ličnom nivou, na porodičnom nivou, na narodnom nivou, na planetarnom nivou, pa bilo kao pustinjak, bilo kao vrhunski naručnik, bilo kao sportista. Nivoje koje dodiruje Novak Đoković, retko ko dodiruje u sportu ikada. Zbog određenih okolnosti i zbog određenih principa koje on primenjuje. E sad, naravno da i on ima neke propuste i greške i tako dalje. Po meni, znači čovek na tom nivou čak
ne mora ništa ni da kaže, dovoljno je da vibrira, pa da se oseti šta on zaista misli. I čovek koji je dovoljno senzibilan to može da vidi. Ja ne mislim da bilo ko od njih abolira. Mislim da samo može čak da, prvo može da zna da nije na tom nivou da to može da pokrene, jer vrlo je opasno uraditi neke stvari kao što su uradili sad Kokanović, Svetlana Bojković i ostali. Kad Svetlana Bojković kaže ovo nije politički skup, pa kako nije politički skup? Čekaj, kako nije politički skup? Naravno da je politički skup, zato što tražiš od političara da promeni odluku i svoje dejstvo. Naravno da je politički skup. Ne može da bude nepolitički skup. Ako ti moraš da utičeš na one koji sebe nazivaju upraviteljima. A upravitelji naravno nije ni Rio Tinto, nego Black Rock, odnosno Blackstone, odnosno jezgro negativne ezoterije na planeti Zemlji, na koje mi sada smo već dovoljno obučeni da možemo da delujemo, jer po meni ova bitka se vodi u dva smera. Jedna je ono što ja radim, a to je razgradnja negativnih vibracija i struktura što na ličnom, porodičnom, narodnim ili planetarnim nivoima, i to je jedan užasan posao koji je ne samo naporan, nego i vrlo opasan u tom duhovno-energetskom smislu, jer vama ne mora da dođe na tim nivoima dejstva nikakva policija na vrata. Vas đavo gleda kako da se plete na svakom ćošku, na vašem pogrešnom koraku, kad nosite krevet ili neki teret. Na neke druge načine on gleda kako da vas iznutra oslabi i spreči. Jer on zna da ukoliko biste i bili privedeni, vi biste samo dobili na političkoj snazi. I u tom smislu jednostavno određene ljude uopšte ni ne diraju. Tako da ne bih rekao da su sportisti neodgovorni. Ima tu naravno konformizma, ali bolje je da ćuti nego da sebi da za pravo da bude predvodnik jednog narodnog, odnosno ovaj protest u Beogradu je bio planetarni protest. I zato je sve imalo tako nisko dejstvo. Jer tu nije bio niko da može neke stvari da kaže. Ja sam pomislio da možda, eto, priđe mikrofon da kažem, bukvalno mi je trebalo 3 rečenice samo da kažem, da sve bude jasno i da sve bude definisano. Naravno, ne možeš da priđeš mikrofonu. Kako ćeš da priđeš mikrofonu kada je to sve definisano? Samim tim, to je već jasno da nije narodni protest. Razumem potrebe da se zaštitiš u organizovanju nekog protesta, ali pre svega mora se zaštitiš od sopstvene gluposti, jer tu je najveći neprijatelj. Nema pomeranja, čovek mora da se usedri tu gde se okupi, jer to će biti onda jedno gravitaciono polje da što veći broj ljudi dolazi. Jasno. Hvala puno, gospodine Pajiću. Nemate još nešto da kažete? Pa imam, nešto naravno, bitno dostavio? Imam naravno. Potrebno je jedno čitavna jedna lekcija narodu kako da se pripremi za ovu borbu za vodu. Vodom kroz sebe. Za početak, detoksikacija organizma. To nije naivno. Detoksikujte se na svim nivoima, kako god možete. Kada pijete vodu, programirajte je molitvom za oslobođenje Srbije. Vidjet ćete kolika će snaga i intelekta i moći da dođe do vas. Na nama koji smo u toj prvoj liniji borbe sa satanskim entitetima, a ja kada bi ti pričao šta sam ja sve video na Australian Openu, a i na drugim turnirima, a i na olimpijadi, znači, to je strašno. Ali narod je odreagovao. I u Parizu, to nije bilo u javnosti, eto, ja sam bio u Parizu, veliki broj ljudi je izašao na ulice hrišćana i radio molitve. Komunicirao sam i sa nekim sveštenicima po katoličkim hramovima tamo i postoji određeni broj ljudi koji je zaista spreman da se bori do kraja. Pa čak imamo i s Sjedinjenim državama, tamo imam veliki skup koji je bio 700.000 ljudi, fantastičan jedan skup. Naravno, na nama je, koji smo istinski hrišćani, da unesemo pozitivne vibracije u njihove molitve. Jer je potrebno, oni su takođe zalutali. Problem je upravljački sistem, isto koji je u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Sveštenstvo koje je zaboravilo izvorna znanja i suštinska znanja. I isporedna znanja sada predstavlja kao suštinska znanja. A ova znanja o kojima ja sad pričam i nove instrumente koje koristi uopšte ne uzimaju u obzir. Pa imamo čak i neke sektologe kvazi, mislim, neću ja pričati o njihovim duhovnim nivoima, koji me nazivaju prevarantom i priča kao, sad su i pojedinci problem. I bio na jednoj televiziji i kaže, sad su pojedinci problem.
Pa pojedinci su uvijek problem, ali zato što su na nivou na kom ne bi smjeli da budu u socijalnom smislu upravljanja. Ono što je najbitnije jeste uspostaviti komunikaciju sa vodom u najčistijem smislu i braniti je po svaku cenu. Ja ću se drznuti da kao ražalovani desetar, a ražalovan sam zato što sam donosio vino vojsci da se okrepi u vreme, već su bila tamo ratna dejstva po Kninu i pošto sam ja 89. 90. služio. Pa smo išli, bežali iz kasarne, ja još jedan, plakalo Samir, jedan desetar, smo išli u Rino i da donosimo vojsci, jer to je stvaralo egregor. Kapetan bezbednosti je rekao, pa ti razaraš egregor. Ja sam rekao, ne, kapetane, ja stvaram egregor. Jer taj vojnik kojem sam donao vino, on će naravno da ima mnogo dublje poverenje u meni, ali zna da sam rizikovao da bi mu donao to. A čaša vina je okrepljujuća za krvotok. Ono što se dešavalo na početku još 90-ih je dovelo do toga da se svi oni koji su pozitivno delovali unutar vojske budu na određeni način kompromitovani. Ono što je neophodno je da se izda naređenje policiji, ja ga sada izdajem kao deo savesti srpskog naroda, sve probne bušotine podhitno zauzeti, zatvoriti njihov rad, sprečiti trenutno trovanje Srbije i ugrožavanje i vaše bezbednosti i uopšte bezbednosti na nivou planete Zemlje i sprečavanjem upotrebe tih bušotina zaustaviti trenutno i krenuti u saniranje i stručnu procenu koliku štetu su te bušotine izazvale, jer to je sada prioritetno. Mi dok pričamo ovo i gledamo ove intervjue, tamo se bukvalno razara geološka struktura Srbije i mi možemo zaista ne samo da izgubimo vodu, nego da dobijemo jezive zemljotrese, jer to su tektonske ploče bukvalno odvojene nivoima vode pod različitim pritiscima. Ja sam mašinski inženjer, pa između ostalog i to znam, imao sam hidrauliku i pneumatiku. Znači, stvar je u tome da se ti sistemi dovode u statičku opasnost. Možemo i dalje do beskraja, ali poruka za kraj je nastavimo sa okupljanjima, dajte ostavke, napuštajte poslove ako treba, skidajte uniformu ili preduzmite šta treba u odbranu vode i planete Zemlje, jer okupljanje naroda Zemlje u skladu sa prirodom je počelo na planetarnom nivou i mi moramo da damo taj impuls. Krenuli smo s tim, ali moramo i da ga održimo. Pozdrav svima, hrabro i mudro uz istinska duhovna znanja i dobro se preispitajte kakav ćete stav zauzeti prema ovom intervju. Hvala još jednom, gospodine Pajiću. Pozdravit ćemo naše gledalce, pa do sledećeg viđenja. Svako dobro. Pozdrav svima. I prijatno.